nakon tog boravka u zadruzi pojavljuje se Milena Krčevenda, koja je izazvala totalni haos u medijima, gostovala je na svim mogućim televizijama u Srbiji, gostovala je na portalima, čak je donosila i pisma koje je Zvezdan tebi slao u jednoj emisiji na Pinku. Iznosila je mnoge stvari koje su joj se verovale. Mm-hmm. Kada ti saznaješ i da li ti saznaješ uopšte unutra da je ona tebe zastupa na polju u toj meri? Ja moram da napomenem prvo i da ti kažem da Milena Krčevenda nije moja drugarica 30 godina i da ona sa mnom nije prošla sve ono što priča o zadruzi da je prošla. Da mi nismo delile šećer, so i med, da mi nismo drugarice nokat i meso i da se mi poznajemo, da se mi jesmo družile, ali to je bilo druženje koje nije bilo takvog intenziteta, niti je bilo toliko jako. Ja Milenu Krčevendu poznajem i znam za nju dugo. A od 2014. godine prvi put stupam u kontakt sa njom jedan na jedan da popijem kafu. Ona je inače bila drugarica moje venčane kume i moje krštene kume. Odnosno, ja sam moju kumu ukrstila, ona mene venčala. Ja prvenstveno poznajem Milininog bivšeg supruga i njega kao njegovu ženu. To je prvo da razjasnimo. Ona se sa mojom kumom družila, ja sam nju viđala sve te godine samo na rođendanima i to je to. Za tih, koliko je to od 2014. do sada, mi smo se viđale nekada intenzivnije danima, čule, pa se ne čujemo po par meseci, umela je često da nestane i eto, ne mogu ti uopšte reći kada bih ti rekla sada u top 5 mojih drugarica, ona ne bi bila u top 5 mojih drugarica u tom smislu. Da li sam se toj ženi našla da joj pomognem? I te kako sam se našla da joj pomognem. I moment kada sam ja nju pozvala da ona bude moja podrška, zato što mi je rečeno na sastanku da moram imati nekoga ko će u studiju gostovati, u smislu kad budu te nominacije, da imam nekoga ko će da prosto dođe u studio. Mi se pre ovoga nismo par meseci uopšte čule pre nego što ću ja ući u zadrugu, čak i kada se desila prevara i kada je sve išlo tokom realita, ona mene nije pozvala da me pita je ona što se ovo dešava. A kada se javno desila prevara i kada je on mene javno ostavio, ona se tada javila i počela je opet da mi se javlja. Naravno, ja sam to obe ručke opet prihvatila. Dolazila je kod mene u salon gde sam joj ustupala salon da dođe kad treba da uradi obrve ili ne znam šta, nikakav problem. Ja sam u toga dobijala 30%, ona je sebi uzimala 70%. To mi je ponudila, nema nikakvog problema, čak i mogu to da kažem. U kom smislu, nisam se razumela? Pa uradi sada obrve kod mom salonu, moja je mušterija, ona sebi uzme 70%, od toga je meni da 30%. To je bio naš dogovor i to je to. Prihvatila sam, da. Pomogla sam joj zaista u nekim životnim situacijama. Velikim, ona nije osoba uopšte koja mene spašavala od nasilja. To su radile druge osobe, moje drugarice, koje su sa mnom 25 godina drugarice i te kakve drugarice. Između ostalog, to je i moja kuma jedna koju sam ja nju krstila i koja je meni deo mene prosto. Ona je sebe tamo predstavila kao osobu koja je meni najbliža osoba na svetu. Apsolutno nije tačno. Pa ako smo svi shvatili da je ona uz tebe bila u svim situacijama, ne. Da ti je kuma? Ne, ona moja kuma nije. Ja sam u zadruzi saznala da ona priča da je moja kuma. Je ti bilo to čudno? Ja sam se šokirala. Ali sam ja, šta da radim, ajde pričam da je kuma. Da. Ne znajući uopšte šta se napolju dešava i šta ona radi. Također ću reći da sam unutra dobila, ja Milenu Krčevendu jako dobro poznajem u smislu kada priča da li laže ili ne laže i to mislim da i narod prepoznaje. U zadruzi sam dobila informaciju da me upropašćava. Ako me sada pitaš da li mi je odmogla u zadruzi,
1000% mi je odmoglo. Da li je u početku radila, branila mene? Jeste, branila me. Ali to je sve posle postala lično, lični onaj self-marketing, jeste gostovanje po emisijama bespotrebno, potpuno. Mi smo bile u vozilu koje je Pink vozilo došlo po nas od produkcije, da idem da snimam magazin In, pozvala je da ide sa mnom, jer sam imala tremu, jer nisam bila dobro. U tom vozilu, pre toga sam naravno pitala moja drugarica i mamu da li bi nekog, to niko nije hteo da se eksponira javno, što potpuno razumem. Ana Radulović je bila sa nama u tom vozilu. Kad smo mi išli u magazin In, ja je tad pitala, bi bila ženo ti meni podrška, čoveče, ono kad te zovu u emisiju, kažeš što je to, kažeš, no naravno što ne bi. Ja kažem, loše ti ide posao, taman kroz ovo, eto, vidi. Izreklamira se malo. Pa da, potpuno drugarski i ljudski u svemu tome. To je sve što smo se mi dogovarale oko reality. Nije bio dogovor, drži live-ove na Instagramu skoro svaki dan. Da. U jednom trenutku je bila zabranjena na Pinku, jer te je previše branjala. I to njime nije odgovaralo. To sam sve saznala ja nakon... Izlaska. Da. Ja direktno znam poruku od Milice Mitrović, kuma je upropastila. Ko ti je to prenao? Nebitno. Imam je kod sebe u telefonu. Kuma je upropastila. A sad ta kuma ulazi u... Kuma ulazi u reality i šta se dešava? Šta se dešava nakon tvojeg izlaska iz realitija? Da li si ti nju pitala šta se dešavalo na polju, sedi, priča i mi? Ja sam nju videla taj moment izlaska. Prvo što sam ono uradila još dok smo bili na doku tamo, ono snimanje, ona je došla da me vidi, kažem, ko je verenik, daj pričaj za koga se udaješ, sve oko toga. Sam stvarno bila srećna. To je pokojni verenik sad. Da. Tu sam ja jednostavno samo, smo se videli, bile smo ona ja i Aca, prosto smo se izgrlile, šta je bilo, ostali smo čak tu i u studiju, svi su otišli, onda sam ja počela da slušam priče, te ovo, te ono. Tada smo se videli, jedini put smo se videli kada je ona došla kod mene na nekih 20-ak minuta, gde je rekla daj upali live, bar da nas ljudi vide. Čekaj sad, Ana, izašla si iz zadruge. Samo sam se jednom videla... Jednom. Kako? Nije htjela da se vidi sa mnom. Ja sam 500, evo ja imam u telefonu koliko hoćeš poruka glasovnih. Uvek je nalazila izgovor, uvek je ne mogu ovo, ne mogu ono, ne znam. Te tad je nešto kada je bilo to oko kreme. Ja sam čekajuću na svom profilu objavila i to javno kažem i tvrdim. Mislim, žena koja radi sa tom kozmetikom ostala je dužna novac. Uzela je mojim drugaricama i uzela, zvala ih i telefonom i rekla im je da spreme po 8000 dinara da se meni ubaci poklon za 8. marta. Dve moje drugarice su same kupile, a ove druge su uplatile. Jedna 100, oko 300 eura ukupno. Na uštap, ona je uzela taj novac, o drugom novcu neću pričati pošto sam je tužila, ali ove drugarice moje će na sudu biti svedoci, jer imaju žene priznanice da su poslale novac. Čak je jedna iz Amerike, žena drugarica poslala 100 eura. Ona je izgleda potpuno nekako je uzela taj novac od mojih drugarica. Pritom moja drugarica nju je okrenula i rekla, čekaj Milena, ko si ti da meni određuješ 8000 dinara? Možda ja nemam 8, možda ja hoću za ono da dam 20000 dinara. Da. Možda imam da dam 2. Ne toliko mora. Ove devojke su druge uplatile, ove moje dve kuma i drugarica su kupile same. Tako da sada dolazimo do toga, dakle, znači, produkcija je ukrala kreme. Ako ti sve vreme govoriš da si to, ali veruj mi, strpljen, spašen, do mene, ja sam sinoć objavila story, dolazi pouzdana tek informacija iz prve ruke da ona nije platila to. Da je ona uzela, uradila niti filere na preporuku od jedne osobe koju takođe poznajem, dovela je tu, rekla je ulazim u šesticu, daj uradi me malo, 600, još ova žena, pošto je uzela i kreme i niti i filere, dala joj popust, to je negde oko 600 eura, čekaj,
Pa si dobila pare na početku ulaska, što nisi otešla po toj ženi to platila, ali tako? Apsolutno. Da ne pričamo sve drugo. Znači, vi ste se samo jednom videle u tom razmaku od svog izlaska do njenog ulaska. Da, videle smo se na finalu. To je finale, da. I videle smo se posle toga kod mene u stanu gde sam živela tada još uvek na nekih pola sata. To je sve. I ona je iskoristila ti pola sata da upali live i da se... Ja sam upalila da se javim i ona kao daj da stavim da se vide da smo kao zajedno, pošto je bila priča kume se ne viđaju, ne znam šta. Mi nikada nismo sele da ja pitam za sve ovo. Ja sam sve to radila glasovnim porukama. Nikada. Mi smo se jednom tada videle, 3000 puta čule, u smislu mojih poruka, ovako ne, i ispred Radničkog sam je srela, da je ona rekla da sam joj ja pretila. E, tu znači nastaje prva, kako kažem sad? Ne nastaje prva, ja prosto, meni jasno ko dan bilo šta žena radi. Aha. Hoće u sedmicu, htela da uđe u šesticu, okej. Okay. Čekaj, pa zašto se ja i ti ne bi videli i pogledali oči, porazgovarali? Znači da nisi čist. Ja sam saznala sve uz čemu ona nije čist. Ona žena priča da se menju kamatarila. Ona žena priča o tome da ona zna da ona bila tu kad sam ja izgubila dete. Ona žena priča da ja nisam dobila papu. To su priče takvih razmera laži i izmišljotina. Acu Bulića poznaje dugo. Ona Acu Bulića, što ti kažem, kad je upoznala? Kad? Prvi live kad je ušla na Radnički. Tada Aca Bulić i Milena Kačevenda se nikada nisu upoznali. A spojila ih je moja je Acina drugarica i moja iz detinjstva, koja je i njena poznanica, koja je Milena Kačevenda pozvala tu devojku i rekla: ne mogu više sama, treba mi Aca. Ona je pozvala Acu, Aca rekao daj broj ili na Radničkom sam nek dođe, ona došla na Radnički, upalila live, ona tad prvi put upoznaje Acu Bulić. Ona priča, žena u realitiju, da je 30 godina drugarica sa Acom Bulić. Šta je poenta njenog ulaska? Da raskrinka tebe, okej, okay, da iznese... A šta da raskrinka? Ne znam, ja to još uvijek ne mogu sklopim kockice. Zadruga 6, ona je na tvojoj strani, branite svim srcem, Pink News zabranjuje. Jer te srčano brani, njima to ne ide u prilog. Ok, Zadruga 7, ona ulazi unutra, okreće se priča totalno. Doćemo do one priče, masakar u Ribnikaru i kada se okreće sve to. Pa tu se dosta, tu kreće moj sunovrat. Ali to je bio prelomni trenutak. Mislim da, ne da mislim, nego to, da. Da, ja sam siguran da je to da. Ali Milena Kačavenda u celoj ovoj priči, ona je iznala neku aferu tablet, javnost je upućena u sve to. Fera tablet, ja sam to i na svom live-u pričala, to zloupotrebljeno je to, zloupotrebila je mene i adminka koja je tu bila, koja je sebe predstavljala kao glavnu adminku, ona glavna adminka nije bila, devojka druga je oformila tu grupu, ova adminka Hristina je došla na kraju. Grupa Lavice. Tako, da, bila je plaćena, jedina ona. I nju mogu je plaćao da slobodna, ko? Kaca je plaćao. Nju i mogu da ti slobodno kažem da je imala platu pa sigurno tri puta nego prosečno u Srbiji. I šta je bila njena uloga? Šta je njena uloga bila tad? Da, zbog čega je dobijala taj novac od Ace Bulić? Prosto da prati mene, da gleda šta se dešava, da li me... Svako, sad kada ti pričam s ove strane kamere, kad nisam u realitiju, svi treba da imaju tu neku, ja nisam ni znala da podrška se stvara sama od sebe. Znaš, ljudi se valjda pronalaze, vide, Aca je na taj način želeo meni da pomogne, da neko bude tu, da najbolju nameru ima. Da prati 24 sata sve. Tako je, ta devojka je tek posle došla u grupu Lavice, a ove druge devojke nisu bile plaćene. One su to radile zato što su mene volile i što su se osjećale sa svim tim. I one su i dan danas tu, ja se sa njim dan danas čujem i tekako. Da li je Kačavenda bila u toj grupi? Ne, nikada nije bila. Bile su njih četiri i Aca. E, te sve prepiske što si ti video, odnosno i narod, to je sa WhatsAppa iz te grupe, to nema veze sa mojim tabletom. Moj tablet je njoj
poslat star tablet 10 godina, poslat njoj na služenje da bi imala. Uh-huh. I to je to, ona je izvukla iz konteksta neke poruke. Ja sve te poruke imam, pa hajde da se nadovežemo gde su nastavci poruka, nego neću se bakćem sa time, ne zanima. Uh-huh. Neko radila, eto, odigrala i ona svoju ulogu tih nekih, koliko je puštala te poruke i to je to. Da. Dobro, dolazimo do priče kada se u zadruzi čuje da je u Beogradu se desio jedan masakar u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar koji je pogodio, mogu slobodno da kažem, ceo region. Nažalost, nakon tog masovnog ubistva desilo se još jedno u Mladenovcu, pa još jedno i tako dalje. Da li ste bili upućeni u to? Da li ste znali da je napolju dan žalosti i šta se dešava? Jer gledalci znaju da je bio... Pa ja znam, dobili smo mi od produkcije pismo da... Da je dan žalosti, šta se dogodilo. Jeste znali da se neće temi dovati? Za detalje nismo znali. Pa unutra smo znali da se nećemo emitovati na televiziji ili dan žalosti. Jeste znala koliko tačno dana? Da neće biti emisija nikakvih ništa? Pa znali smo, prosto nije bilo emisija, kako pa. Da, okej. Okay. Dobili smo tamo knjige da čitamo, da potrošimo vreme. Dobro. Ono što javnost je saznala preko TikToka, preko jednog videa koji se proširio TikTokom, to je da je Željko Mitrović ušao unutra u pozorište i održao vama sastanak koji se nije emitovao na televiziji. To je trebalo da je tajni sastanak za koji nije trebalo da se zna. Ali su neki učesnici kasnije pričali i to se proširilo preko streamova i onda je on ušao uveče u Belu kuću, seo za sto s vama i rekao da više neće dozvoliti nikakvu vrstu nasilja. Ako neko povisi ton, bit će kažnjen. Nulta tolerancija. Tako je. Šta se dešava na tom sastanku unutra? U pozorištu tačnije, šta vam je rekao? Rekao nam je za nas. Ja sad nisam znala da to što niste vi znali, da se pozorište nije snimalo. Ja sam mislila da je to snimljeno. Rekao nam je da je bio taj stravičan događaj i da se dogodio događaj u Mladenovcu i da je se dosta zalagao u smislu Slavnića da objasni šta i kako, čak i tu pomenuo, sećam se, Kristina. Narod je pisao peticiju napolju da se reality ugasi. Ništa to nisam znala. Niti ja nisam, ni to niko nije rekao. Da, narod je pisao peticiju upravo iz toga razloga što je zezan unutra i što je on neko ko promoviše stvari koje nisu moralne. I da to ne treba da se gleda, da je to loš primjer deci koja je zaluđena reality programom. Da li on davao neke znake i sugerisao baš na vaš slučaj, tebe i njega, da se... Pa vidi, ja kada sam izašla, sam postala, mislim, ja sam unutra i tekako proživljavala to i jednu golgotu ozbiljnu što se tiče mnogih stvari, ali kada sam izašla napolje sam zapravo postala svesna kako je to narod gledao na sve to i to je strašno bilo uopšte gledati šta je on radio. I znala sam unutra kada je Željko Mitrović došao uveče, da ja sam baš Zorici rekla, sad ćeš da vidiš, ja ću biti kriva za ovo. I ja sam bila kriva i imala sam vrlo mučnu noć tada ili sutradan sa njim. To je, ako se sećaš, ona scena gde krenu još da me gađa i kamenom. Ispred, da. Da. E, tu mi je, tu, da sam ja kriva za to, da sam ja njega napravila u nasilnika, u najgoreg čoveka i tako to. A šta si... To je pušteno malo kasnije. Da, ali ja sad prosto ti pričam u momentu kad je bilo, kad je šta pušteno, ja... Da, da, samo ti kažem. Da. Ja moram da ti kažem da kad sam izašla iz reality, ja se nisam bavila snimcima i to meni to trebao oporavak na kom sam... Ja sam dobro, ali mene ovo sve što se dešava i tekako dotiče. Ali ja sam dobila, jedno sam izvedena bila da je neki čovek, mislim da je Bosna u pitanju ili slagaću te sada, podneo krivu prijavu zašto je meni dignut krevet ili me je tada pljuvao. Bio je inspektor tamo i bila je jedna od članova produkcije. Ja sam rekla šta trebam da uradim.
Ma kao ništa, to je neki tamo čovek koji sedi, reality fan, pa mu je dosadno, pa šalje prijave. Ja sam naravno poslušala i rekla sam, ok, jel trebamo ovo? Ma ne, samo se odrekneš toga i kao ma pusti, kao to je glupost najobičnije. Tako da je meni tada inspektor rekao da li ja to zaista želim. Ja sam onda pogledala i pitala, ali ja sam se tamo ponašala kao dete kad pita učiteljicu, znaš, kao da li smem ili ne smem. Ma ne, kao to potpuno zanemari, u svakom smislu ja tada to nisam potpisala, ali mi je inspektor rekao da se pozabavim sa svim ovim kada budem izašla, da na to imam pravo. Je to bio neki znak sa njegove strane da ti kaže gde se ti nalaziš? Pa u tom momentu ja nisam to gledala kao gde se nalazim, nego sam, da mnogo ja tamo nisam razumela, odmah da ti kažem, ali mi je stavio do znanja da, kao što sam i više puta htela da stanem na put tome, da definitivno stanem na put tome. Mm-hmm. Mislim da me pitao i zašto nisam prijavljivala. Baš mi je to kroz maglu, jer ne mu setim, ali znam da mi je rečeno da je to eto neki tamo čovek koji mu je dosadno pa je poslao prijavu. Ali, kada sam izašla, sam čula da je i te kako puno prijava za mene poslato. Napolju si imala i danas imaš veliku podršku. Imam, da, čak i veću nego dok sam bila unutra. I veću, da, jer si izašla napolje i imala si priliku da kažeš svoju stranu priče bez da te iko prekida. Da. Koliko ti znači su ti ljudi? Pa ja. Sad u ovim situacijama koji su jako teški. Mislim, na dosta osuda ja nailazim, ali to gledam više na ljude kroz reality. Uh-huh. Znaš, imaš hejtera, imaš ovakvih, imaš onakvih, ali veliki, veliki broj muškaraca i žena mi piše svakodnevno. I čak 99,9% ljudi je samo skloni se od njih i reci svoju istinu u tom smislu, ali svi mi znamo šta se radi i imam punu podršku. Eto. Mislim, meni to mnogo znači, naravno, ali ostanem ja u sama svoja četiri zida, znaš. Razumem. Mogu da donekle razumem kako ti je kada... Pa ne bih voljela da si u toj koži ikada. Jako teška situacija. Da li nekad poželiš da se iseliš iz Srbije, bar kratko da... Da. Više puta sam poželjala da odem i da... Ja nisam imala dan odmora od kada sam izašla. Pa je išao narod pita, pa je sad ovo i... Nemaš mira? Pa nemam ga. Slabo i spavam i... Nemam. Nakon masakra u Ribnikaru desilo se to kratko isključenje, par dana niste bili emitovani. Onda je saopšteno da se zadruga mora ukinuti malo ranije nego što je predviđeno. Onda je predstavljena velika ljubav. Da, onda je predstavljena velika ljubav. I šta se dešava u kući i da li se dešava nešto što mi možda nismo mogli da vidimo? Ti si pa napadaju me svi. Da, bila napadnuta. Okreću se i voditelji, okreće se pitanje novinara, pitanje gledaoca, diže se sadašnja pobednica. Jesi razumela ti da se to tako... Tada sam već počela da kapiram, jer diskvalifikacija Slavnića je meni dala mir u glavi da ja nemam podsvesno njega tu i šta može da se desi. Ja sam uvek morala da budem 2-3 koraka unapred. Kako ću da kažem, na koji način ću, ja sam sve sebi merila, jer znam prosto kako to ide. Ne u reality, nego sa njim u mom životu. Mnoge stvari koje sam tamo radila, radila sam da smirim situaciju. Čak kada je Mitrović i bio to veče, sa Zoricom Marković, posle sam pričala, više puta mi je rečeno ovo je... nasilja ne sme biti, mora, ja nisam tad uopšte znala šta se dešava napolju. Samo od te rečenice kada sam čula šta se dogodilo napolju, naravno da sam... Bila šokirana, nisi bila sasna. Da, i da nisam žela, ne da nisam žela, da sam ja morala da hendlujem tu u tom smislu. Tu kreće zapravo napad cele kuće na mene, cele.
90% kući, uključujući oni koji nisu meni loše pričali, su krenuli da pričaju. To je sam ja tu sad shvatila na koju uvodenicu to sve ide. Pa ništa. Kada se pokrene tema i ti kreneš da pričaš, voditelji te prekinu. Da, nisu mi dali, smanjivale su se pitanja za mene. E da, to je jako bitno posle toga. Onda je krenulo da se priča moje kontradiktornosti, pa je krenulo da se priča, ja mislim, kocka. Tu su mi krenuli da me napadaju kocka, pa tortu, što sam poslala tortu, pa su to spinovali su sad sve to da me naprave zapravo u lošu i u lažova. I naravno veličili su i dizali su ovu ljubavnu priču. Kako se je te ona promenila i kako, eto, baš predivno izgledaš, baš si se poboljšao styling Aleksandra, mislim, toliko si se preporodila da ne znamo šta bi. Znaš, mislim, to je onako vređanje inteligencije u svakom smislu. Ali čekali smo kraj. I si očekivala da ćeš biti drugo mesto? Nego su svi očekivali da ti budeš pobednica? Ja sam podsvesno znala da će Aleksandra pobediti, jer sve je vodilo ka tome. Mislim da bih ja pobedila da, nažalost... Se nije desilo. Da. Tragedija koja se desila. Jer samim tim bi se dokazalo nasilje. Da li je istina da je postao jedan razgovor bez bubica, Zorice Marković, tebe i Zvezdana Slavnića? Pa da, to je nešto, to je skoro nešto isto puštano. Da li je to istina i šta ste razgovarali? Ali nije razgovor bio bez bubica, nego je ona njega smirila valjda, pa je njega smirivala, pa sam ja rekla sačekaj, pusti je da čuje, pošto je nešto, ne znam šta njoj objašnjavao. E sad šta je tu njemu Zorica rekla? Znaš da... To mi je skoro neko poslao. Ona je valjda rekla, pa nemoj tako, ispašće te najgori, ili tako nešto je? U tome pravcu je išao razgovor. Da, ali to je bila benigna priča. Potpuno je ona to mislila... Nije bio nikakav dogovor. Kako? Crni dogovor. To je bitno da se raščivija, mislim, zbog napisa koji su... Ne, nikakav dogovor. Drugi razgovor je bio moj Slavnićev bez bubica, gde sam ja pitala Zoricu Markovića da skinem bubicu i da me on zove, ja... To je bilo jutro kada je on mene i povukao sa bubicom, ima taj klip, nikad nije izašao, ali na streamu ima snimak. Ja sam se jako uplašila tada bila, jer on je bio pomračenje totalno. Ja sam rekla, ja ne znam šta da radim, da izađem. Ona je rekla, nema problema, skini. I ja sam otišla tamo u ćošak gde je on pretio Aci i meni. On se mnogo plašio Aci. Bar je tako izgledalo? Ne, nije se on plašio. To nije stvar plašenja. To je stvar ega. Kako bi opisala učešće u zadruzi iz ugla nekog običnog učesnika koji nema priču u realitiju? Koji nema? Koji nema priču u realitiju, koji tu samo da popuni prostor. Kako ti izgleda celokupan taj zatvoren prostor? Ishrana, higijena, priče, sedenje za stolom do 6 ujutru, 5. Kako se snađeš, imaš svoj taj budžet, dovijaju se ljudi, imaš privilegovanih i tekako dugogodišnjih igrača. Imaš, higijena ne zavisi od produkcije i televizije. Higijena je prosto stvar ljudi koji su... To smo svesni. Da. Tako da, svako tu ima negde, imaš statiste, znaš. Oni popunjavaju prostor, da. Popunjavaju taj sto da ne bude prazan. I sada kako teče reality, tako se pravi priča. Kako se ko pokaže. Izašla si iz zadruge i saznala si mnogo informacija. Verujem da nisi mogla ni da sabereš sve kockice u tim prvim danima po izlasku. Desila se emisija Narod pita odmah sutra dan nakon finala zadruge. Tu sam tek prošla pakao.
E, šta se dešava tu i kakav pakao si prošla? Ti si bila jedna od najčešćih učesnica u... Mislim da sam najviše puta bila najviše. U Narodpitu. Da. I na svaki put sam se odazvala i u svakom smislu sam televiziju Pink ispoštovala. Na tada sve to što mi je oduzeto, ja ne znam da li bi neko išao na moj mesto u emisije. Kad si saznala da ti je oduzeto tih 38.300 evra? Joj, sad me mnogo pitaš. Tad? Po izlasku? Saznala sam po izlasku, da. I kako si reagovala? Jesi poslala poruku Milici, Željku, Nini? Ne, Nini sam pustila glasovnu poruku koja je izašla na... Što je ova Anjinka ukrala sa mog tableta, jer je bilo na Whatsappu. Ne, tableta, afera tablet, da, nego da. Tog mog tableta manjilo je. Ona je pričala da je uzela neki drugi tablet, ali to je laž. Okej, okay, da li su te kontaktirali, da li su te objasnili? Da, pozvala me i rekla mi je da su mi vrlo drsko uzete pare na odbijanje izolacije. Gde sam ja, kada sam odbila izolaciju, mi je rečeno da mi neće biti odbijena. Ti si pitala Zoricu Marković da li će biti, tako je bilo, da. Da li si imala mogućnost da biraš da ti... To sam čula i videla sve. Da li si imala mogućnost da biraš da ne dođeš u te emisije Narod pita? Ili si ti baš želela da odeš i da kažeš šta imaš, imala da nastaviš priču? Imala sam mogućnost da biram, mogla sam da ne dođem, oduzela bi mi se taj ostatak para, ali sam ja želala da ispoštujem sva. I jesi dobila mogućnost da ispričaš? I mislila sam da ću kroz taj Narod pita doći do svoje reči i opet misleći da će oni meni dati priliku da ja o nečemu pričam. Ali video se iz priloženog, ni to nisam mogla. Puste mi jedno dvoje koji kao me pohvale, pa me onda 10 njih sahrani. Kako se osjećaš u tom trenutku kada si sad eto i napolju i možeš da biraš situaciju, a opet dođeš u njihov projekat i opet se desi ljudi koji pričaju neke, to zvano, nebuloze. Pa znaš kako, ovo što se sada priča, ja sam podnela zaista tužbe, sve vezano za to, ljudi naravno da traže demant, ali ja i ti sad nemamo vremena da idemo da prolazimo temu po temu, imaće vremena pa da ja to sve kažem. Ja samo hoću da ti kažem, i evo, javno ovde pričam da 99,9 stvari koje se iznosi u eliti je laž. Do te mere ispinovano, do te mere pokvareno, do te mere pravljenje jedne žene u ovo što se pravi. Da ja ne znam gde ide ovaj svet i gde ide ovaj narod, evo zaista ti kažem. Znaš, ja sam ipak iz Beograda, pa znaju mene ljudi, pobogu. Doživjela si ozbiljan linč? Pa doživljam ga ja još uvek i to baš onako stravično linč doživljam. Meni je to zaista stravično. U Zadruzi 7 trenutno u ovoj eliti. Svako večer imamo priliku da čujemo teme koje su vezane za tvoj život. Ana Ćurčić je glavna tema svake večeri. I to priča neko ko sa mnom nije popio kafu. Da ne aludiramo na koga, ali eto da kažemo da je neki socijalni radnik. A da ne pričamo MK, tako da ima tu ljudi koji to prepoznaju pa su shvatili neke stvari, ali ja jednostavno sam se toliko nervirala u početku. Ja jesam sada oguglala, ali ja ne mogu da... To ne proživljava mi da mi ne pada teško, vrlo mi teško pada, zato što, znaš kako, ja se pitam da li je moguće, realno da je čovjek jedan u stanju ili žena da tako do te mere ideš i nekome nešto pričaš, blatiš i izmišljaš. I onda sam sve ovo vreme ćutala, jer ne želim da im dajem ni na kakvom značaju, razumeš me? Niti ću im davati. Prosto jednostavno smatram da će sve da se slegne i pokaže vremenom i sigurna sam da će se prava istina pokazati. Znaš, uvek to dođe na kraju. Da li taj socijalni radnik, da li ste se vi upoznali?
Ja smo u šestici na intervjuima, ko sad ti i ja što sedimo. Dobro, ali nikada van kamera? No, nikada nisam... Jer on tebi iznosi onako stvari kao da te poznaje, kao da on sa sigurnošću tvrdi, mislim, stopostotno. To je njegov zadatak. On predstavlja zapravo znamo koga. Sedi tamo, izmišlja priče, rekla, kazala, filuje priče i misli da je zanimljiv. Ali okej, dobija svoje tužbe, samo neka priče. Velika sam inspiracija. Pa izuzetno sam im velika inspiracija, tako da neka ih. Oni pokazuju sebe, oni uopšte ne pokazuju mene. Znaš, ja ne mogu da sad sedim i da ti pričam i da o nekome koga ne znam, mogu da sedim i da lažem i da izmišljam. Šta sam onda ja, čovek ili sam ne čovek? Tako da oni pričaju o sebi. To što sam ja tema, okej, tema sam, ali vi pokazujete sebe zapravo ko ste svi vi. Ima li sam u tome kraj? Pa za sad mislim da ne. Pogotovo posle ove naše emisije mislim da će biti udarno. Što očekuješ se desiti posle ove naše emisije? Ja verujem da ljudi koji te podržavaju da će onako pomno ispratiti sa što si rekla. Pa mi ti i ja nemamo baš vremena puno ni da pričamo koliko toga ima, da se bacamo s teme na temu. Ali eto, ovo nešto što smo se ispričali, verujem da narod u Srbiji i tekako ima mozak i glavu i pamet i zdravo rasuđuje da shvati poentu svega ovoga. Da li si dobila ponudu za ulazak u elitu? Ne, naravno nisam. Nije bilo reči o tome uopšte? Ne, bilo je da se sada kao javim, da se sa Marinkovićem nešto u emisiji ja dokazujem, boš, kakvo dokazivanje sa kim, kakvo pravdanje kome. Najavili su tvoje gostovanje u jednoj emisiji, ti si na Instagramu se oglasila i rekao da nećeš gostovati. Ja sam prihvatila sam da dođem, da. To sad kažem, ja sam, zato što sam mislila da ću da imam prostor da kažem ovako kako pričam sa tobom. Ali bi preko puta mene bio voditelj koji bi mi spinovao pitanja reality, ne reality. A onda je to veče Đedović, Marko, stravične stvari na moj račun izneo. Stravične. Gde je u jednom momentu rekao da bi ja čak jela sa groba pokojnog verenika. Da ne pričam sve drugo šta je pričano, da ne prolazim sad to sa tobom, okej, a i tuženi su, je rekao, kao Slavnić jeste, kao eto to ponašanje njegovo nije opravdano, na što je Ivana Šopić rekla, pa to je ružno ponašanje bilo. E, onda sam ja shvatila da neću ja imati ovde definitivno prostora ništa da kažem, a i na stranu sve, zašto bi ja išla negde da demantujem pričom sa bilo kim ko mene linčuje. I tekako linčuje. Milenka Čavenda je sad iznala da podržava Zvezdana, promenila je priču totalno. Nisam čula to. Promenila je priču totalno. Dobro. Našla je neko opravdanje za njega? Pa dobro. Lepo. Da li se sada plašiš? I mene podržava Milenin bivši suprug, tako da sve okej. To je inače moj drug. Da, Srđan. Tako. Da li se sada plašiš nečega? Da li postoji neki strah u tebi? Pa smatram da živim u bezbednoj zemlji. Tako da ne plašim se ničega. Kada je imala priliku da pogledaš u oči čelnike produkcije, šta bi im rekla? Kako vas nije sramota? Da ovo radite nekome ko je majka i čerka, a da se na tome uzimaju pare. Ana, kako dalje? Kako smogneš snagu da ustaneš ujutru i da započneš neki nov dan? Da se malo okreneš sebi, svom poslu? Pa vidi, meni su moja deca najveća snaga u životu, tako da nema tu da smognem snage i ne smognem, oni su moja snaga. I ja se i tekako nalazim u jednoj situaciji koja nije nimalo prijatna, ali
eto, počela sam opet da treniram, imam neke, pokrećemo ovu platformu protiv nasilja, o tome nismo pričali, ali neki put drugi ćemo pričati. Hoćemo pomenemo ukratko, samo da ljudi znaju o čemu se radi. Pa to će biti mogu platforma razgovori sa Anom ću nazvati. Sve ono što, ja naravno nisam ni terapeut, ni psihoterapeut, ni neko ko će bilo kakve terapije da daje. Ja samo želim da se nekako saosećam, približim ljudima koji su prošli nešto slično ili više ili manje, ili samo deo onoga što sam prošla ja. Jer se stavljam u situaciju da sam ja možda tako imala neku interakciju tog tipa sa nekim koji je to prošao, bi mi bilo mnogo lakše u nekim situacijama. Tako da želim da podelim i svoju sreću i svoju bol i svoje trenutke loše nekome kome možda sada u akutnom stanju to i tekako treba. Znaš kako kažu, ko ne imao borbu sam sa sobom, taj ne zna šta je bitka. Pa naravno, ili kad kažu daj, uči se na mojim greškama, ma ne možeš se ti naučiti na tuđim, moraš glavom o zid da bi shvatio. Ali eto, ja lupam sad opet glavom, ali polako. Neko si ko već par meseci trpi medijski linč i tome se nema kraja. Je nekako, mislim da će nešto stati, a onda dođe nov dan u zadruzi i nova tema. Da li je to laž, da li je to istina, svi se pitaju i tako dalje. Kako je iz ugla jedne žene koja ima decu i koja malo pre si mi rekao da prosto oni su tvoja snaga i ti moraš ustati ujutru i biti tu za njih i tako dalje. Kako je prosto biti u tvojoj koži? Pa, s početka emisije sam ti rekla kako je. Naravno da je teško i osjećam sad tu i odgovornost vezana za moju decu koja to sve slušaju. Iako je, naravno, pokušavamo da što manje oni to prolaze i da mama mi se jako sekira i mama i tetka. I ona, mama mi to, mislim, ja polazim od sebe kao od majke, pa znam kako bi ja za svoje dete tako isto, ono. I uvek smo, jel, te deca dok su nam roditelji živi. Verujem da ću u jednom momentu to prestati, ali posledice su zaista velike, znaš. Jedna porodica koja prolazi ovo što prolazimo mi, je prosto... Ne znam sa kojim razlogom zapravo je sve ovo. To bi isto pitala te ljude. Koji je razlog svemu ovome? Da ja budem 2 meseca i duže tema koje kakvih ljudi tamo, koji o meni pričaju. Ja ne znam, evo, pomozi mi da nađemo reč. Šta pričaju? Ja bih rekao da iznose laži. Ne, iznose laži, ali to iznose laži mi je malo. Razumeš me? Oni od laži još naprave 300 puta težu situaciju. Potegla se priča, si ti bila sa Nikolom? Da, ja Nikolu Lakića poznajem. I ja njemu zaista ja sam puno pomogla i tekako sam u teškim situacijama bila tu. Vrlo sam iznenađena da ovako stvari je izneo. Posle vidim da se nešto povuko pa me sad brani i vidim da na sve načine žele da se tamo kaže da smo bili intimni. I da si ti kockala? Da. Znaš kako, sedim skoro sa drugaricama i kažem, čoveče, najbolje je bilo da je sve ostalo na kocki. Znaš, bilo bi bezbolna priča. Tako da... Kako si reagovala na priču prodaja fudbalera? Paklano. Mislim da je to onako baš bila priča koja je imala jako veliku težinu. Pakleno. To su umešali i tvoju čerku. Pakleno. Neke stvari koje su tamo rečene i koje su toliko omalovažene i ismejane, nikada ja nisam zlopamtila. Ali me je ovo, tako me Bog stavlja na jednu lekciju gde definitivno treba ono, ni 3 šanse dati, ja dam uvek 103. Jednom ću ti dati i drugi put te dilitujem.
nikada neću zaboraviti mnoge stvari tu. Je li postala neka priča o kojoj ste bila umešana, pa su oni imali za nešto da se zakače pa da iznesu sve te stvari? Umešana ni jednog jedinog trenutka. Kamo li da mi se stavlja da ja, mislim, meni zaista van svake pameti da ti o tome pričam. Jer upravo sve te afere su medijski linč koji ti trpiš. Ogroman. To mi je jedna od stvari koje smo najteže podneli. Beba, batine, osporavanje toga, mislim, pakleno, eto, iskreno ti kažem, da svako ko ja sam to tužila, tako da tu zaista ne sam da ti pričam, ali to je takva laž, to je takva sramota čime su se oni bavili, pritom uvlačeći moje dete. Eto, ja mogu samo da ti kažem da je to jedno divno perspektivno dete koje ja gledam kao svoje dete, mislim. Nek su živi, zdravi i vole se puno i bit će sve ok. Milanu Kačavendu poznaješ već 9 godina. Na šta je ona spremna? Na sve. No, nema tu, nema govora. Ali iznala je mnogo stvari, ja ne znam da li postoji i dalje kao nešto. Pa ne znam šta ćemo, čekaj, ukrila sam se ja iza usta pre neki dan. Aha. Pa mislim... Ja koja sam inače poznata po tome da ne bi čokoladicu mogla da ukradem, bananicu onu, ali ne znam odakle ženi što. Ja mislim da ona uveče onako sedi, znaš, kada odspava i smišlja šta će da slaže. Ili to rade u paru? A pa u paru rade sve vreme, vidiš da se dogovaraju da imaju kontratužbe. Slatko sam se nasmijala. Kao da oni mene tuže. Je li oni dobijaju te tužbe unutra? Ja sam poslala direktno na Šimanovce. Još nisu dobili. Ne ja, advokati. Dobro, verujem da će se... A sa Ivanom Marinkovićem sam sad 26. To će biti prvi slučaj. Da. To je prvi slučaj. To je li njemu poslato 2-3 nedelje ranije nego Slavniću. Tako da Marinković je sutra na sudu. Pojavio se, ne pojavio, šta će biti, bit će. Šta ćeš mu reći kada ga pogledaš? Ne, idem ja. Ne ideš te? Molno. A hoćeš se pojavljivati na sudu sa ovim ostalima? Pojavit ću se u svakom slučaju kada trebam da se pojavim, kada mi advokat kaže. Potegla se tema jednog si bila u realitiju, tačnije tvoje veze sa Acom Bulićem kada si imala 17 godina, ako se ne varam. Prva srednja. Prvo godine srednje škole. To je 16 godina. Znači 16 godina si imala. To je moja prva ljubav, velika ljubav i sa tim čovekom sam zaista mnogo toga naučila, prošla i zapravo sve što je bilo prvi put bilo je sa njim. Pružio ti je veliku podršku i pružio ti i dan danas. Negdje je uz tebe tokom cele ove agonije koja se dešava. Ali mi zanima taj vaš početak veze i nažalost trudnoće koja na kraju nije završila dobro. Pa, Aca je neko kome sam se ja dopala dok sam još bila 6. razred, znaš. Pa onda sam volala rukomet, pa kad igramo on dođe da gleda. Družili smo se, bili smo u istom društvu, u istom kraju, on je živeo ulaz do mene. Krenuli smo da se zabavljamo u prvom srednje moje škole. On je tad bio treći srednje, on je igrao fudbal. Bio je, upisao je 10. gimnaziju, ali smo mi znali da je on tamo negde sin nekog poznatog čoveka. Tako da bih voljela samo sad da ti naglasim da on nikada nije bio neko koji je stekao novac ili bilo šta zato što je sin poznatog oca u to vreme. Ja sam svedok njegove prve radnje koji je otvorio sa 3 slot aparata i tako je i počeo vrlo vredno da radi. On jeste moja prva ljubav, mi smo se zabavljali i naravno ta ljubav je trebala da bude krunisana brakom, koja je trebala da bude 14. oktobra u Mažestiku. Trebao je Oliver Mandić i pokojni Prela da nam napišu pesmu, ceo grad je bio pozvan i onako pozivnica je bila vrlo interesantna, jer je moja i njegova slika bila na jednom delu, pa su svi bili kao otkud to, pa eto, ajde probamo. Bila sam u 9. mesecu trudnoće, zapravo bila sam poslednja nedelja 8.
meseca i nažalost izgubili smo bebu. Sada ti mene možeš slobodno pitati vezano za to šta te zanima. Da, da li je tokom trudnoće, da li su ti lekari govorili da nešto nije u redu? Ne, ja sam imala zdravo, bravo trudnoću, prosto mlada devojka, vitalna. Ono što je interesantno u celoj toj priči je da sam ja dobila papir, ja sam se porodila inače u Narodnom frontu, da narod prosto čuje, 8. oktobra. I dobila sam papir gde sam na otpusnoj listi imala da sam rodila mrtvorođeno dete. To je sve što sam ja zapravo dobila. Nisi videla bebu? Bebu nikada nisam videla. Moja majka je videla dete. Aca je video dete. Pokojni Acin otac je video dete. Acina majka je videla dete. Ona je bila u inkubatoru. Zvala se Aleksandra. Rečeno je da eto prosto treba malo, pošto da samo na plućima, pošto je zadnja nedelja 8. meseca, što potpuno nije bila nedonošća, imala je 2 kg i 450 grama. Nikada nismo dobili ni jedan papir vezano za bilo šta što je u smislu šta se desilo sa detetom, osim papira o kojem ti pričam, da bi nam u jednom momentu rekli kako je beba imala 3 plućne vene, kako je imala srčanu manu. Ja sam svoje dete koje sam rodila i tekako videla, mogu da ti kažem i da je plava sa kovrčavom kosom. I čula sam je naravno pri rođenju, nikada mi više dete nisu doveli. A kada su nam rekli da je dete umrlo, nismo imali pravo ni da je vidimo, ni da je sahranimo. Uz obrazloženje da smo suviše mladi da bi to prolazili. To je bilo obrazloženje? Da, da nema potrebe da to uopšte... Aca je bio izrčit u tome da želi da se dete sahrani. Oni su mu rekli da oni će se pobrnuti za sve to. Eto, toliko bih ti sada rekla. Kako su to prihvatili tako lako? Pa da li nismo lako, lako prihvatili. To večer je bila borba u Narodnom frontu. Znači, bilo je, da. Od jedno 5 sati pokušaj od strane Ace da dođe do toga do čega želi da sahrani dete, da vidi dete, međutim to nijednog momenta nije bilo omogućeno. Čak doktorka koja je mene porađala je došla, mislim, nakon porođaja da me vidi i to je jedini put do dana današnjeg kada sam ja nju videla i čula. Da. Ona mi čak nije ni saopštila da mi je dete umrlo. To mi je saopštio Aca, a kasnije njegov otac. U tom periodu je dosta beba se prodavalo, tako da kažem, pre 25-30 godina. I hvala ti što pričaš o tome ovako otvoreno, mislim da je jako bitna tema. Nema baš puno prostora da posvetimo dosta vremena toj temi. Da, ali hvala ti što si ovako iskreno odgovorila. Kakav odnos ti i Aca imate nakon te situacije? Pa mi smo to jako teško podneli i... imamo dobar odnos, naravno, nastavili smo jedno drugo da tešimo, da budemo jedno uz drugo tu kao što smo bili tokom naše veze, a onda smo se dogovorili, eto, on je predložio da odemo na jedan put, nas dvoje da se malo opustimo i da nekako to sve proživimo. Svako je odloženo? Naravno, da, mi smo dobijali, onako, rekla bih ti, toliko telegrama, saučešća i svega i onda sam još sve to proživljavala i on. I onda smo se dogovorili da 14. februara napravimo samo opštinsko venčanje, da se venčamo i da to bude to samo sa kumovima. Njemu je trebao da bude kum njegov dobar drug, najbolji, meni moj i njegov najbolji, ali ja sam uvek neko ko se više družio sa muškarcima. Da bi se i tu desila tragedija da moj venčani kum pogine. Tako da se meni nije dalo. Mislim da su to neki znakovi od Boga bili meni tada u tom periodu da nešto nije u redu i da ja treba možda da se sklonim, iako sam ga puno volela.
Prosto mi je taj šok bio da u oktobru izgubim dete, a onda mi pogine najbolji drug koji treba da me venča sa njim. I tu smo se negde posle toga rastali. Hvala Bogu, ti si danas majka dvoje dece. Hvala Bogu. Nisi imala problem tokom trudnoće što se tiče ostalog? Ne, iznala sam. Verujem, ja sam rodila dva džina. Ja ovako sitna sa promjerom Karlice, tada je 17, doktor mi je rekao kako ćeš, Ana, ti ovo, rekao, ma izguraću. A deca su mi 4, 4 i po, mislim da mi je sin bio, da. Tako da su živi, zdravi, pravi. Imala sam, naravno, veliki strah tokom cele trudnoće, šta, kako. Ali eto, danas jedno 19, drugo 22, pa... Odrasli ljudi, kako oni reaguju na sve što se dešava? Oni su, nažalost, također bili meta nekih medija, završili su na naslovnim stranama, novinama, na portalima. Pa pokušavam da ih čuvam što više mogu. I oni su veliki, pa znaju da se čuvaju. Sin se pojavio na finalnoj večeri, što sam bila iznenađena jako, jer smo se mi dogovorili da se oni medijski ne eksponiraju, niti ima potrebe, ali to mi je onako ulepšalo sve, iako kada sam izašla niti sam znala gde se nalazim, niti sam apsolutno znala šta me je snašlo. Pa mislim, vidi kako se nose. Nosimo se svi kako treba, zajedno smo kao i u svemu, podržavamo se. Mama, nemoj to da slušaš, i nekako oni pokušavaju da kroz sve to, pošto smo vrlo bliski i o svemu pričamo, eto, razložimo na proste činioce, pa pričamo, komentarišemo, iznenađujemo se iz dana u dan. Moram te pitam, da li je njihov otac, tvoj bivši suprug, da li te kontaktirao nakon što si izašla iz zadruge? Naravno da me kontaktirao. Njihov otac je moj veliki prijatelj i neko ko je uz mene i bit će do kraja života kao i ja uz njega. I to je čovek koji je zaslužen isto kao i ja, kakvu decu danas imamo, i imamo jedan divan i lep i zdrav odnos. Ne znam da li sam ikad pomenula naš razvod, pa kada smo se... Mislim da nisam pričala o tome. Kada smo se razvodili, ja naravno nisam tražila ni starateljstvo, niti alimentaciju, niti bilo šta, ali prosto znam koji je čovek sa kojim sam osnovala porodicu. Pa kada smo bili kod socijalnog radnika, to ide ono uz razvod, pitala nas je, Ana, koliko želite, pitala me koliko želite alimentaciju, ja sam pogledala i rekla, ne treba mi alimentacija. Starateljstvo od do... ravnopravno starateljstvo, nemam što ja da merim nečije vreme, ko će da bude sa decom. Onda mi je žena ustala, pružila ruku i rekla, kada bi svi se ovako razvodili, ja bi volala svoj posao. Tako da... Zbog čega ste se razveli, ako se tako... Pa prestala je ljubav, prosto. Civilizovano vrlo smo se razveli. Kao sav normalan svet što bi trebao da sedne. Pokušavali smo poslednjih godina i po dana, prosto nije išlo. Kad ne ide, bolje da se razliđemo ko ljudi i nastavimo život kako treba, za dobrobiti nas i naše dece. On danas ima svoju drugu porodicu, to je sestra, njegova ćerka je sestra moja dece. Mislim, mi smo svi zaista jako povezani i u divnim odnosima. Čime se on bavio? On je završio režiju i produkciju, živo je dugo u Moskvi i bavi se, ima svoju privatnu firmu. Kolega u jednu ruku. E, da, kolega u jednu ruku. Da, i to je na jednom najstarijem moskovskom fakultetu to završio. Svaka mu čast. Da li si imala afiniteta prema javnoj sceni? Možda je tada i kada si upoznala njega, pa kada je on bio... Nije se on bavio strukom nikada. On je to završio kao i njegov brat. Živo je dugo u Moskvi. Moj pokojni svekar je bio čovek koji je bio direktor jedne velike državne firme. Bio je diplomatski stanovnik tamo, imali su i diplomatske pasoše i sve, to je manje bitno. A javna scena, meni je bio ples nešto što, znaš, ono ko klinka kad vidim da igraju, onda ja tu sebe vizualizujem pa bi volala da igram. Kod Điganija sam igrala, učila ples. Stvarno? Da. Kod Đoleta i Vesne ili kod Đoleta i Slađe? Kod Gagija. Kod Gagija i Anabela su držali. Pa nije ta bila i Anabela, ali Gagi je držao. Tako da sam ja to, Beat Street, Đogani i sve to igrala ko lud. Jesi išla na neke nastupe sa njima? Ne, nisam, oni su imali školu.
Eto. Zanimljivo, nisam znao ovo. Pa da, ja ples obožavam. Voleo bih da gledalce upoznam sa tim ko je bila Ana Ćurčić pre nego što je postala javna ličnost. Kao mala devojčica ili kako da idemo? Možemo da krenemo od toga. Pa, živahno dete, veselo, volela sport, lastiš najviše, ples. Odrasla sam na Banovom brdu, živela sa mamom i sestrom. Mama ceo život radila u čuvenom General Exportu. Svi znamo ko je to, te starije generacije. Zatim sam se preselila kad sam imala 10 godina u 37. blok na Novom Beogradu. Tu sam završila osnovnu školu, srednju upisala, završila, upisala višu. Krenula i treću da upišem godinu, ali sam se umeđu vremenu udala, zatrudnila, rodila dete, tako da sam ostala ta ekonomista na nediplomirani. Pošto se obično vodi bitka da li sam diplomirani ili sam samo ekonomista. Šta želiš da ti kažem? Ja sam da te pitam gde je tvoj tata u toj priči. Sada sam imala pre rekla mama, sestra. Tata sada je tu, ali tata nije odrastao sa nama. Otišao je da radi pa se vratio posle 18 godina. Tako da je mama odgajala mene i sestru sama. I nas tri smo, eto, držale se tri žene zajedno. Je li ti bilo teško bez oca u tim najranijim godinama? Pa da, mislim da je očeva figura u životu i tekako bitna, tako da baš nedostatak te muške figure je dosta obeležila neke moje postupke u životu. Evo, kada je reč o izboru partnera, to mi prvo pada na pamet. Pa, na primjer, to. Obično tražiš neku mušku figuru koju nemaš i koja ti nedostaje, pa tu se vezuješ za nešto, danas mogu da ti kažem slobodno, imaginarno. A pošto sam vrlo sklona idealizacije, sam emotivac. Opet kažem, eto, sve što sam prošla i što prolazi, možda to, a i verujem, je nešto što me vodi ka boljem, a svakako će me ojačati. Naučila sam da sad kroz ovo svo vreme sakrijem suze, to je najpametnije. Dobro, Ana, mislim da smo došli do kraja emisije, ali ja bih rekao da je ovo samo početak saradnje. Pa da. Malo smo načeli nešto i propričali. Meni je drago što si me pozvao i što sam se naravno sa zadovoljstvom odazvala. Malo ti ne delujem baš, vidiš i sam, da nisam, baš nemam energiju, iskreno. Dobra osoba koja prolazi znaš, kroz sve ove situacije. Da, slabo spavam i nemam energiju, ali večeras ću jedan trening pa će da bude dobro. Ja samo trening ono što te izlače iz svega ovoga? Pa pored moje dece, porodice, da, trening je nešto što je moj veliki fokus za, kao antistres. Ja sam u tome dugo i prijatelji, prosto, eto, treba mi vremena da se sredim, znaš. Noću spavaš? Slabo. Baš, pa evo sad spavala sam 3 sata noćas. Hvala ti što si bila moj gost. Ne, i što si otvoreno, bez ikakvog straha pričala o svim ovim temama koje su, mislim, jako bitne. Da. Kao što sam rekao, ovo je samo početak naše saradnje i želim ti puno sreće u budućnosti. Hvala ti puno. Ja se nadam da će moja platforma lepo da radi i knjiga koju pišem uskoro da se završi. Pa eto, imat ćemo i neke druge teme da pričam. Ispratit ćemo sve. Da. Hvala ti puno još jednom.